I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexan i danas igramo još jednu Oculus Rift igru, ovaj put jedna horror igra i nadam se da ćete da uživate u tome, ja nisam siguran koliko ću, ali ajde da vidimo šta će bude od toga. Okej, okay, u igri smo kao što vidite i wow, ova soba je prilično velika. Ja sam gledao Marvina kako igra ovo na YouTube-u i nije delovala ovako velika ova soba. Ali ovdje je baš ogromna. Okej, okay, pošto ja ne znam baš mnogo ovo igri, znam da treba da nađemo izlaz iz ovog random generated labirinta i znam da će neka sranja diskaču na mene i da će bude strašno. Dole imam ovu mapu koju je malo teško pogledati kad imate mikrofon ispred sebe. Gdje jebate, vrata su ono... Znaš kolika su vrata, čovječe? I vrate, ništa se ne vidi tamo. E sad, kako radim ovo? Aha, jel treba ja ovo da uzmem sad? Okej, vajda treba, pošto ništa ne vidim. Mogu da sprintujem. Što je, okej, okay, stvar samo što ne treba mnogo da se sprintuje. Znači, bukvalno da umrem ovdje, vi znate to. Okej, okay, levo ili desno? Levo ili desno, šta raditi sad? Ajde... desno. Znači, ono, bukvalno sam se usrao, brate, kao nikad sad. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je ovo zajebano. Okej, okay, čudovište, bežim, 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 bežim. Idi u okej, okay. Okej, okay, vidim da ću ovdje morati da stavljam one cenzure. Brže otvori ta vrata, jebem ti vrata. Okej, okay, nemam pojma šta se sad desilo, vratilo, ne znam da li sam ovo iz početka. Pokušavam da skontam mapu, nemam pojma šta se desilo, da neko sranje mi iskočilo bilo. Šta što ne mogu da uzmem ovaj mač ovdje, daj mi prosto ovaj mač. Inače imam osjećaj kao sam mnogo visok u ovoj igri. Mislim malo više nego što ih treba budem. Hoću ovaj mač da uzmem, jel? Ok, ajmo, ajde da uradimo ovo. Ako hoćete da probate ovo, dođite u Delta City, samo što vam neće dati da probate ovo. Zašto ovo... Okej, okay. I sad idemo sprint. Ah! Ujevo te kostura, aj ovdje prepao sam se, vrate. Idemo sprint nazad. Pa šta bude, bude. Znate, sad sam se usro, vrate. Kad bi ovo sto neki... Ujebote, a uzao sam zlato neko. Idi bre. Pokušavam da vidim mapu. Ok, ova vrata se malo duže otvaraju, valjda će sve bude cool. Ajde. Izvinite ako je loši malo zvuk, ali... Wow, okej, nećemo tamo. Jebem ti majku. A, znam ovo sranje. Ovaj tip će da me prati sad, jel da? Okej, beži! Otvori se! Otvori se, čujem nešto iza mene, otvori se! Fuck, šta sad? Ja, brate, koliko je zajebano, a? Bukvalno ne znam šta ću sad, moram se vratim nazad, ono. Ok,
Trči, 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 trči. Skreni, skreni, trči, trči. Znate, sve mi izgleda isto ovdje, evo te, gdje sam bio, gdje nisam bio. Ovdje nisam bio. Okej, ne smijemo mnogo da sprintam, ali ja sprintam ovdje kao lud. Znate šta je najgora stvar na svijetu, kad moraš da se okreneš. Jebem ti zlato, koji će biti ovo zlato. Okej, hoću mi mapu. Znači idemo pravo, pa idemo levo, pa idemo desno. Okej, okay, pravo pa levo. Ovdje idemo desno. Pa idemo ovuda. Valjda, nemam pojma. Nemam pojma, brate. Aj, prvo da otvorim ova vrata. Nemam pojma gdje je kraj igre. Okej, nešto sam čuo, bežim, bežim, bežim. Bežim, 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 bežim. Čujem neka sranja ovdje, brate. Očigledno ne treba ovamo. Hi, jebote, moram da se vratim nazad sad. Kaj ovuda, pa ćemo desno da idemo. E, vidim neko svetlo. To nije ništa. Gdje sam ja došao, jebote, gdje je krupi kraj? Gledaj kaj gore negdje. Znači idemo, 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 idemo levo, desno, desno, okej. Okay. Levo, desno, desno. Ovuda. Nemam pojma da li treba ovuda, ali ja idem ovuda, vrate, boli me uvo sad, znači... Okej, okay, ajde, beš, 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 beš. O, šta je ovo, stolica, jebote, stolica, Nexen, stolica, brate, stolica, opušteno. E, dobro, ajde, jebi ga. Ti što si ružna, jebem ti srce. Okej, okay, dosta, to će biti to, ljudi. Hvala što ste gledali ovo, dosta mi ove igre već. A ako vam se ovo svidjelo, ostavite like, komentarište, ako hoćete vidite još neki horror igara u Oculus Riftu, vidjet ću šta mogu duranit za vas. A to je manje više sve od mene za danas, ne želim da igram više ovu igricu. Do sljedećeg puta, ljudi, sayonara.